Da li mladi hoće u pozorište? Moje ime je Nina Čolić i sa mnom su danas predstavnici portala Hoće u pozorište, Nikola Bešlić, glavni odgovorni urednik i osnivač, i Aleksandra Nikodijević, jedna od urednica. Gledaj. Gledaj. Čitaj. Čitaj. Slušaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas. Danas podcast. Hvala vam što ste došli, što ste odazvali mom pozivu. Bolje te našli. I da lepo negde priču počnemo od samog početka i razloga zašto smo se ovde skupili, a to je da predstavimo portal Hoću u pozorište, koji ne postoji uopšte tako kratko, već postoji 5 godina. Tebi se negde obraćam zato što priča negde i počinje od tebe, a to je da voljela bih da ispričaš negde odakle ideje. Dakle, kako je došlo do samog portala i čuvenu pesmicu koju si naučio na pamet. No, desilo se sam davao po neki intervju, pa standardno pitanje, ali HUP ima tačno moment kad se rađa ideja, a to je kada sam ja pogledao predstavu Šine u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. To je bila jedna od onih prvih akcija kad su karte bile 100 i 200 dinara, oni čuveni dugački redovi i tako to. I onda sam ja možda čak prvi put samostalno bio u pozorištu bez škole i neke organizacije i bio sam oduševljen i samo sam se zapitao šta dalje, kako sad naći jednako dobru predstavu, od čega krenuti, gde naći dobru komediju ili nešto zanimljivo. I onda mi je tako prošlo kroz glavu da bi bilo dobro da postoji neki sajt da bi se predstave ocenjivale, komentarisale i delili utisci o njima. I onda sam spojio lepo i korisno i napravio sajt u okviru svog diplomskog rada na Afonu. Prošlo je neko vreme dok se to nakon mog diplomiranja još malo krčkalo, podešavalo, fino dorađivalo i u martu, simbolično 27. marta na Svetski dan pozorišta 2017. je HUP počeo sa radom. U početku smo mislili da će to biti dovoljno, ljudi će nalaziti predstave preko Google-a ili nekako već na našem sajtu, komentarisati i ocenjivati, ali smo shvatili da bi ljudi uopšte saznali za nas, moramo da nekako postojimo pre svega na društvenim mrežama i krenuli smo od toga da smo preuzimali vesti sa drugih portala i tako lagano krenuli. Onda u jednom trenutku drugi ja koji smo tada radili na tome, drug Bogdan koji je dalje sa nama, smo pokušali tako isto preko društvenih mreža i nekih kontakata da pronađemo ljude koji bi delili našu ideju i želeli da se oprobamo da to stvarno zaživi. Tako je to počelo. Ali prekinuću te, samo jedna stvar me zanima. Došao si do ideje, ali kako si došao do realizacije u smislu, kako si tačno znao šta je neophodno da taj sajt sadrži kako bi bio negde ono što je danas? Dakle, kako si znao i da li si išao i razgovarao sa nekim možda predstavnicima pozorišta ili šta su njihove potrebe, šta su negde potrebe publike, odakle te informacije? Pa to je pre svega bila moja ideja. Sam nekako gledao na IMDB sajt, uglavnom gde se svi raspitujemo o filmovima, i također gledamo ocene filmova i sve druge informacije. Ja sam u principu, to mi je bila prva želja da tako nekako izgleda i vodio sam s tim nekim svojim potrebama, sa tim da se upliva u svet pozorišta. Mislim da je jako bitan moment, jer svi krenemo tako nekad sa školom u pozorište i onda zavisi šta pogledamo, zavisi od toga da li ćemo i nastaviti da idemo u pozorište. Mislim da je to možda neka tema za posle, ali tako da sam onda hteo da vidimo tu neku pozorišnu scenu van predstava koje se odnose na lektiru ili na tako nešto. Aleksandra, od kad si ti u HUP-u i otkud to? Pa evo, sad će uskoro, ja mislim, 3 godine kako sam u HUP-u. Pa mislim da će u decembru biti 3 godine. Pa upisala sam faks, došla sam u Novi Sad i ja ranije nisam imala priliku da idem u pozorište jer dolazim iz Soko Banje i tamo je bilo jedino amatersko pozorište i retko su bile predstave. A pozorište je nekako moja ljubav i videla sam konkurs za HUP, prijavila se, eto, odabrali su me i sve ostala istorija. Dobro, važno je napomenuti ono što je meni negde najdraže kod HUP-a, kod same ideje, jeste to što je zapravo
razgovarajući sa ljudima iz čak i pozorišnog sveta koji su upoznati sa radom HUP-a, dešavalo se da ne znaju da ljudi u HUP-u su zapravo volonteri. Dakle, zato što smo toliko dobri. Dobro, ali kako se to odražava na sam rad? Da li misliš da postoji neka, da su možda posvećeni ili da su možda manje posvećeni ljudi rada u HUP-u? To je dobro pitanje. Možda bih rekao, mislim da je teže zadržati ljude i da onda u momentu kada završe studije i dolaze do momenta kada moraju da zarađuju za život, teško im je da ostanu u HUP-u i mi nemamo priliku da im to pružimo, ali oni koji su tu i koji prepoznaju ideju i koji se pronađu u njoj su vrlo posvećeni. Imamo ljude koji su tu od tog prvog inicijalne, te prve inicijalne potrage za ljudima, tih već 5 godina, tako da dosta, mislim, ja ne mogu sad da zamislim kako bi bilo da HUP nije volonterska priča. A da li je postojala neka, da li vam se neko ministarstvo možda kulture obratilo ili... Pa nije, obraćali smo se mi njima, učestvovali smo na konkursu jednom ili dva put, jednom smo dobili obrazloženje da taj projekat koji smo mi napisali nije mnogo drugačiji od onog što mi inače radimo, ali mi smo samo hteli da nekako upakujemo to što radimo i da za to dobijamo neka sredstva od ministarstva, ali očigledno to ne ide tako. Jasno, a sponzori neki... Na koji način, na koji ništa, niko vas nije? Pa nismo ni mi mnogo lovili, jer to je onda, da li onda se očekuje od nas još veća posvećenost, a mnogi od nas ovo rade pored redovnih poslova i pored studija, tako da ne znam da, imamo želju za tim, mnogi ljudi kad dođe taj moment da odu iz HUP-a ili generalno, ako se kad se osvrćemo na naš rad, kažu ja bi voleo ili volela da živimo od ovoga, tako se nadamo će doći jedno dan do toga, ali morali bismo i mi jače da grizemo, ovo su ta vremena koja nisu najsrećnija za, mi smo mediji koji se bavi isključivo kulturom i to još pozorištem kao užem kulturnom delatnosti i znamo da tu nema para, da se sad zarađuje od toga, a opet kao očekivati da to neko prepozna, u današnje vreme je malo uzaludno, tako da za sad smo na ovom našem volonterskom putu. Da kažem da nam je lepo, pa vidjet ćemo, ako zapnemo jače u nekom trenutku možda bude, ako nas neko prepozna, možda baš posle ovog podcasta, nek nam se javi. Ja bih hvala da dodam, što se tiče ljudi, mislim da se u nekom trenutku gubi taj entuzijazam, baš zato što nemamo nikakva finansijska sredstva, ali lično iz mog iskustva, mislim da je lepa prilika da se upoznaju novi ljudi, da se stekne jedno iskustvo, da se ide na predstave. Mislim, mi svakako ne plaćamo ulaznice jer dobijamo zato što smo opet mediji. Da, HUP prepoznaju u tim pozorišnim krugovima kao mediji, dakle kao bilo koji drugi relevantni mediji kao koji ima neku svoju... Ajde da kažemo da je vidljiviju formu u smislu većih nekih medija. Ali mislim da i ti pozorišni krugovi i oni su svesni i baš često dobijemo komentare kao vi ste opstali iako ste i dalje volonteri, pa kako to? Mislim da ta ljubav prema pozorištu da nas i dalje, da je to ono što nas drži. Ali verovatno je bitna stvar i to što u HUP-u pišu u principu ljudi iz... Ne polazići kao kritičari, već kao obična publika koja daje neki svoj sud, što je na kraju dana verovatno i najbitnije za život neke predstave. Ne znam gde je vaše mišljenje po tom pitanju. Pa to sam možemo pitamo glumci i reditelje, da li njima bitnija kritika neka profesionalna ili stav publike. Meni je drago da postoji jedno mesto, na neki način kažem organizovano, i gde se na neki... artikulisan način prenosi stav publike. I uvek smo jako ponosni na tu činjenicu da je to stav publike i kad treba neko da nam kaže pa vi niste kritičari, pa reko nije. I mi samo to potvrdimo i nastavimo. To nam je neki odbrambeni mehanizam. Da. Čak i ako nam se ne dopadne neka predstava, ali mi to pišemo iz ugla publike. Tako da... I bitna stvar je to što recimo... još jedna stvar koja mi se svidela, što nisu samo ljudi iz novinarskih, recimo, sa novinarskih fakulteta ili, nego tu ima ljudi iz raznih profesija koji pišu fenomenalne stvari. Da,
onako što se nekako podrazumeva pored novinarske, to je književnost, ali imali smo ove koleginice sa medicine i sa prava i tako neke ove mikrobiologije, neke baš neočekivane struke. Ove. Da. I šta je na kraju dana najveći izazov? Dakle, kada pričamo o održavanju takvog portala, da li su to, pošto je i bitna stvar koju nismo pomenuli, pratite festivale da. Širom Srbije, dakle, to treba sve logistički onako organizovati. Šta je negde na kraju dana najizazovnije? Hoćeš ti, Aleksandra? Pa, ne poludeti, šalim se. Pa, bitno nam je kada su festivali da to ispratimo na vreme, da tekst ide dan za danom, mada nekad je, mislim, ja u poslednje vreme sam baš dosta festivala ispratila i nekad je teško i naporno i gledati sve te predstave, jer nekad traje i preko 6 sati i ujutro napisati tekst i onda da to prođe čitav proces i lekturu i da se okači na sajt, da ide preko društvenih mreža. Tako da mislim da je to što se tiče te organizacije. Tako je, postoji cijela, pošto sam, jel te, igrom slučaja, povremeni član, dopisnik iz Šapca, hoću u pozorište, upoznata sam malo sa tim načinom, dakle, rada. Postoji cijela, dakle, organizaciona struktura, postoje ljudi koji se bave, dakle, novinari koji pišu, postoje ljudi koji se bave društvenim mrežama, koji se bave lekturom. Sad kad smo rekli to, kako organizovati sve to, a da na kraju dana bude sve na vreme? Pa nekad svi radimo sve. Nekad ja kačim na društvenim mrežama, nekada ako lektorke ne stignu, ode tekst, ali mislim da što se tiče same lekture, mnogi medijske kuće nemaju lektore i ja sam jako ponosna što mi imamo lektorke, jer to prođe čitav proces i retko koji tekst ode bez lekture. Mislim da je to nekako važno. Tako je, kako ne. Vratila bi se negde na tvoj na početak HUP-a, odnosno šta si, u momentu kada si kretao u ceo taj poduhvat, šta si očekivao? Šta će za 5 godina da se desi? Da, pa mogu kažem da nisam ništa stvarno, nisam imao predstavu. Čak i od tog početnog momenta da to postaje medij za gde se ljudi, za koji ljudi volontiraju i aktivno pišu i sve, to isto na početku nisam očekivao. Više sam mislio tako neki sajt gde sam ljudi pre svega ocenjuju predstave, ostavljaju komentare i on se sam nekako razvija u medijsku priču. Počeli smo da radimo intervjue, to je isto vrlo važan segment, radili smo stvarno mnogo intervjua sa mnogim važnim pozorišnim umetnicima kod nas i manje važnim i starim i mladim i tako da mogu slobodno kažem da nisam imao predstavu. Nadao sam se tad kad smo, recimo kad je ta priča počela, da će se to pozorišne kuće prepoznati, jer mi zavisimo od tog kontakta s njima i od toga kako oni gledaju na to. I uglavnom su sve povratne informacije bile odlične, onako su oduševljeni pre svega našim entuzijazmom i to je ono nekako, sad smo već tako spomenuli da nema finansijskih sredstava, to je ono nešto što nas gura da nastavljamo. I tačno bih se osvrnuo na ovo pitanje koje sam malo pre pitala Aleksandru, to je da je na kraju nekako najveći izazov zadržati svoju motivaciju i to preneti onda na ostatak redakcije. I eto, to je. A negde, eto, volela bih da čujem i vas, neki od najupečatljivijih komentara koje ste dobili baš iz tih pozorišnih krugova, na šta se odnosi, da li je samo na taj volonterski i ne volonterski samo, nego motivaciju za rad i takav način rada, ili postoji neke stvari drugog tipa u kontekstu kvalitet, kako su tekstovi nekad, i pošto sam imala priliku da čujem i da dobijem komentar da HUP ima neke tekstove kvalitetnije od pojedinih kritičkih tekstova, ajde tako da kažem, što možda nije negde na nama da pominjemo, ali sad sam u ulozi voditelja, tako da mogu da zloupotrebim malo mogu da zloupotrebim. Pa, iz mog ugla meni je onako baš drago kad mi ljudi kažu da sam ih inspirisala da pogledaju neku predstavu ili da možda ne pogledaju. Jer nekako kada pišem tekst, želim da prenesem ljudima kakvi je utisak sa predstave, kako je bilo
i čitavu atmosferu, nebitno samo kakva je predstava, kakvi su glumci, kakva je scenografija, nego to je jako bitno kada su festivali u pitanju, da se osjeti ta neka festivalska atmosfera, kako publika reaguje i ostalo. To je što se tiče tih komentara koje dobijamo, ali mislim da ni mi nismo svesni koliko nas zapravo ljudi podržavaju, prate i poštuju naš rad. A sad, festivali kad su u pitanju, pomenula si delimično kako izgleda jedan festivalski dan, ali da li bi mogla nekako onako preciznije da opišeš jedno putovanje na festival, bilo koji, bilo gde u Srbiji? Pa evo recimo Sterino pozorje, tu je baš onako obiman program jer imamo po dve predstave u toku jednog dana, to traje ja mislim 9 dana, ume da bude naporno, da se isprati i baš sam skoro razgovarala, to jest radila sam intervju sa Vlatkom Ilićem koji je već 3 godine voditelj okruglih stolova. I baš smo komentarisali kako neke predstave ne rade dobro, da gledanje jedne predstave ne radi dobro za drugu predstavu. Jer možda je predstava dobra, ali nam u tom trenutku neće doći do nas. Nema koncentracije, da, prosto svakako. Umor. I može se desiti da zaspimo. Kakva je, evo prešla bih negde na onaj segment malo filozofije, kakva je kultura u Srbiji danas? Odmah jako. Pa kultura je, ne znam, neki bi rekli skrajnuta, neki bi tako rekli da on postoji kao neka stara zaostaština. Ja ne mogu sad zamisliti da mi u ovom vremenu treba da stvorimo, da izgradimo recimo pozorišta ili nešto, da li bi se to uopšte desilo, na što bi ličilo. Tako da nekako kulturu posmatram tako u tom nekom, kao neka zaostavština koja se bori sad na razne načine, negde stvarno postoje ljudi koji žele da iskažu svoj stav kakav god on bio, da se bave najrazličitijim temama, bitnim za društvo, škakljivim za vlast ili tako dalje, a da s druge strane čak i vlast dolazi traži svoj prostor da je zloupotrebi ili da napravi tu jednostavno kulturu koja će joj podilaziti ili nekako na neki način je obesmisliti, kao što smo imali koncert Bočelija u Beogradu na vodi, mislim to je tako neki kič sa preskupim kartama i ne znam, nisam baš pratio detaljno, ali tako da, eto, ja sad na prvi pogled moj stav na kulturnoj sceni je takav, sve to koji dalje postoji održava neku formu, ali bez suštine i pogotovo pozorište nekako svesno da je za mali krug ljudi, odnosno da ga mali krug ljudi, da kako kažem, konzumira i ne bori se dovoljno da se to promeni. Tu su ono porazne statistike da u pozorište ide oko 3% naše populacije. Tu su stvarno potrebne korenite promene, ono ja sam spomenuo i taj kao prvi odlazak u pozorište i ja sam relativno skoro gledao neku predstavu koja jeste rađena po delu koja je Lektira i stvarno sam bio, ako neko dođe u osnovnoj i srednjoj školi pogleda ovo prvi put, toliko je dosadno da neće se vratiti ponovo u pozorište. Pozorište može pružiti toliko toga. Ja nekako volim da poredim sa muzikom, od klasične muzike, alternativne muzike, mainstream muzike, lagane zabave, tako i pozorište nudi upravo sve to. Klasična dela, alternativna dela, novije, tako kažem, tendencije u teatru, do te lake zabave i svega. Tako da... Pa ja bih prokomentarisala konkretno što se tiče pozorišta, a nedavno smo i mi to komentarisali. Svesni smo da je hiperprodukcija serija kod nas na našem tržištu, ali nekako nismo svesni da se to dešava i u pozorištu. Da je veliki kvantitet predstava, a sad možemo da diskutujemo o tome kakav je kvalitet. I da li će te predstave opstati, da li će trajati i da postavimo pitanje šta je zapravo uspešna predstava. Šta to znači? Tako je, ali jedna od bitnih stavki baš kada je u pitanju ova tema jeste i to što razlika između Beograda i gradova unutrašnjosti, provincije, kako god ko hoće to da nazove.
opet se vraćamo sad i na festivale, dakle išlo se i po drugim gradovima. Kakav je utisak? Da li je Beograd stvarno ima kvalitetnije predstave ili je to samo dostupnije nekako ljudima? Pa ja sam u Novom Sadu i nisam imala toliko prilike da pogledam beogradske predstave, osim ako su u pitanju neka gostovanja ili na festivalima, ali mislim da se oseti različiti mentalitet novosadske i beogradske publike. Recimo, uzet ću za primer predstavu Beogradskog dramskog pozorišta Tiho teče Mississippi. To je omiljena predstava u Beogradu. A imali smo prilike da gledamo prošle godine na Sterinom pozorju gde je pola sale izašla. Mm-hmm. I sad, kakva je novosadska publika, kakva je beogradska? Znači nije prilagođeno zapravo publici izvan glavnog grada. Da, ali mislim da je opet to subjektivno. Mislim, pozorište je generalno subjektivno. I to da li nam je neka predstava dobra ili ne, ne znači nužno da li ona jeste dobra ili nije. Tako je, zapravo svako od nas donosi neki sud o istoj. Ne znam da li imaš nešto da dodaš. Pa da, mogao bih, mislim, mi smo svesni mnogi pozorišta van Beograda koji sjajno rade. Čak mislim da i Novi Sad tu jeste dosta manji broj pozorišta nego u Beogradu, ali nekako opet veći od svih ostalih gradova. Stvarno, pored Beograda i Novog Sada, mislim, samo možda Niš i Kragujevac imaju više od jednog pozorišta. Moguće da grešim sada, ali to je ovako, pričamo o većim kućama, ali možemo da kažem da Somborsko pozorište trenutno super radi. Da. Ovo pozorište je Kostolanji Deže u Subotici. I tako ne, ali onda se dešava se, upravo što sam malo pre spomenuo, znamo kakva je priča bila sa Šabačkim pozorištem, da je malo Minju Bugavac kao direktorku, pa čim se promenila vlast, menjala se i direktorka Šabačkog pozorišta, tako i pre godinu, dve je bila situacija baš u Somborskom pozorištu, gde su pokušali nekako to urade mimo ansambla i svih zaposlenih u toj kući, pa su se glumci i zaposleni pobunili, i tako da kao da je potrebno uspavati ta pozorišta u van Beograda koje dobro rade, kao što i Beograd ima veliki broj, mislim, u odnosu na ostatak Srbije pozorišta, ali kao što ste malo pre komentarisali, meni prolazi kroz glavu da li mi imamo neku hit predstavu koja se desila, jeste da je bila korona stvarno jako uticala na pozorišta, ali ranije se dešavala se neka predstava, pročuje da stvarno ljudi za koje znate da ne idu u pozorište vas pitaju o njoj. A mislim da se to zadnjih 2-3 godine nikako ne dešava. Pa evo, mi smo nedavno imali publika da komentariše, da izabere najbolju predstavu u sezoni i mi smo u okviru redakcije pravili neku selekciju i baš smo se pitali kao šta je odavde ono baš najbolje, šta da izvučemo. Mislim, postoje neke predstave koje su i dalje aktualne, recimo Tri zime, koje su neverovatne. Mislim, predstava postoji već 4 godine. I šta stoji za toga da je to tako uspešna predstava i da se publika iznova i iznova vraća? Tako, postoje pozorište, evo sad konkretno za Beograd, gde je za pojedine predstave, iako su odavno se igraju, ne može da se dođe do karte ukoliko se ne kupi u prvih 15 minuta online. Dakle, tu pre svega mislim, evo sad konkretno na predstavu recimo Voz, koja je konstantno rasprodata, čini mi se da ima još nešto u Zvezdari koje isto, ne mogu sad tačno da se setim, ali ima još nekoliko koje su na taj način funkcionišu. Negde bih voljela da pitam i vas dvoje, jel te, zato što radite sa najviše, kroz vaše ruke najviše negde prolaze te recenzije, ali šta vi mislite da je neophodno da se uradi? Evo, rekao si 3% populacije negde posećuje pozorišta. Gde se pravi greška? Šta je neophodno, to što moramo da uradimo da bi negde animirali? Možda i greška da u unutrašnjosti manje ljudi idu, sudeći prema Šabačkom pozorištu, u principu zainteresovani su ljudi u Šapcu za pozorište, tako da ne mora da znači nužno da je u pitanju samo unutrašnjost, ali šta je neophodno da se uradi da bi se negde animirali ljudi? Da li je to negde mimoilaženje u interesovanjima i ono što je ponuđeno od strane pozorišta?
Pa da, možemo reći da pozorište jeste i sa onim što nudi i kako komunicira sa publikom i dalje uspavano u prošlom veku. Ja sam već spomenuo i dosta sam, ako da kažem, ranije razmišljao o tome, taj prvi odlazak u pozorište. I sad, ako je to neko delo na koje se tiče lektire i koje je obrađeno na najklasičniji mogući način, ono će današnjim mladima biti jako dosadno. Mislim, i meni će biti dosadno, sad da ne budem onako neko ko kritikuje mlade, ni zbog čega. A postoje primjeri da se to radilo na potpuno drugačiji način, na recimo interaktivni način, da ne mora to uopšte da budu ni samo vezani za lektire. Imamo primjer gomile predstave koje su vezane za neke istorijske događaje, mogli bi da se vezuju za časove istorije ili recimo neke, kako bih rekao, predstave koje se bave nekim društvenim pojmovima, mogu da se proučavaju na časovima sociologije ili građanskog vaspitanja ili tako dalje. A mislim da ipak treba voditi računa da to bude na taj neki način zabavno. Mislim, znači, to ne znači nužno smešno ili to, ali jednostavno da drži pažnju, da postavlja pitanja, da nekako dovoljno priveže ljude koji bi tad pogledali tu predstavu. Ja mogu da dam primjer, znači, profesorka engleskog u srednjoj školi vodila na kultnu predstavu Buba u uhu, mislim, totalno nevezano za bilo koje gradivo i sve, i to je stvarno bila fenomenalna predstava i svi znamo da to je ono jedna od najdugovečnijih predstava našeg pozorišta i to je jednostavno bila samo njena inicijativa i nekako nam je potrebno da to sistematski bude kroz školstvo. Čak i čuo sam komentare kako se mi bavimo obrađivanjem likovnih dela, muzičkih dela kroz istoriju i sve, jednostavno dramska dela sama po sebi se iščitavaju na časovima književnosti, da, i to je da. To. I da. Mislim da ja recimo nekako tu vidim priliku za promenu tog nekog prvog kontakta s pozorištem. I nekako bi trebalo ljudima staviti do znanja šta sve postoji. To je, uvijek mislim da može da se pronađe za svakog po nešto. Kao što će se neko pronaći u određenom muzičkom žanru, tako će se pronaći u, ne znam, u pozorištu malo drugačije. Imamo neka pozorišta koja su repertoarska u smislu, ideš u to pozorište i znaš šta da očekuješ, ali s druge strane možete se vežati i za reditelja ili za pisca ili za glumca, glumicu, i da neko pratite njihov rad. Tako da, taj prvi kontakt i onda i drugi su, ja mislim, ključni za to da, a i pozorište mora malo da izađe iz tog samozadovoljstva tih 3%. I mislim, ne verujem da je Beograd nešto bolje, jer kad bi uzeli veličinu Beograda i broj pozorišta, verovatno bismo došli do procentualno istog broja kao i u ostalim gradovima u Srbiji. Da. Ti si se negde bavila isto glumom, ako sam dobro se informisala, pa eto i tebe negde da čujem i iz te neke pozicije. Dakle, šta je to što treba da uradimo da bi mladi negde prišli pozorište? Pa, ako pitate mlade zašto ne idu pozorište, mislim da većina ih odgovori da je problem cena karata. Ali znamo da određena pozorišta imaju popuste i za studente i za đake, tako da možda to i nije baš neki problem. Ali mislim da, ako pogledam iz svog okruženja, idu mladi u pozorište. Mislim, i mi smo dokaz da idu. Tako da, možda pozorišta treba da porade i na tom marketingu, jer recimo za bioskope imamo mnogo, mnogo bolji marketing kad su u pitanju neki filmovi, dok za pozorišta imamo repertoar i to je to. Tako da, ali, evo recimo, mislim da Somborsko pozorište je dobar primer kako jedan grad neguje tu kulturu odlaska u pozorište, jer tamo svi idu u pozorište, od prodavačice, taksiste, nebitno koga god, tako da mislim da su oni jedan lep primer i dokaz da ljudi ipak idu u pozorište. Tako je primer, dakle, koji negde pobija to da je bitno teritorijalno gde se nešto nalazi. Kada smo kod predstava, alternativno pozorište. Da li je Srbija negde spremna i da li su ljudi u Srbiji negde spremni za tu vrstu umetnosti? Pa ja mislim da jesu. Mislim, imamo Bitev festival koji postoji već nekoliko decenija, koji neguje upravo te najmodernije tendencije u pozorištu. Bitev teatar koji je nastavio tu tradiciju.
Sad naravno to će onda, kako već pričamo o broju publike, doći do još manjeg ovaj, broja publike, ali ovaj, će imati svoju publiku, to ovaj, nekako moramo biti spremni kao, kao i u svojoj ostaloj alternativi. I sad, naravno, zanimljivo je kako se neke stvari koje se dešavaju na, u tako alternativnom ovaj, pozorištu pročuju kada, kada ne treba, kada nekome ovaj, to, da kažem, nešto zasmeta što se tamo dešava, iako u stvari verovatno nije kročio ni u klasično, kamoli alternativno pozorište. Aleksandra? Pa, složila bih se sa Nikolom. Mislim, od tih alternativnih, recimo, imamo i Reflektor teatar koji ima svoju publiku i koji se trudi nekako da te predstave budu društveno angažovane. I mislim da je poenta pozorišta da postavlja pitanja, ali da svakako ne mora nužno da daje odgovore. Tako je. Čini mi se da su negde, sad iz moje kratke festivalske ovaj, karijere, praćenja dakle, festivala, čini mi se da negde publika najbolje reaguje zapravo na te teme koje su negde ili životne ili se bave nekim temama koje su od trenutno vrlo krucijalnog značaja, dakle, društvene neke socijalne teme. Šta ste gledali skoro da je negde vama ostavilo takav utisak? Pa ja sam skoro gledao ovo što je Aleksandra spomenula, Tri zime, to je, mislim, s obzirom da ove, smo spomenuli kao predstavu koja je prilično dugovečna, trebamo pomenuti da to je predstava pozorišta Promena, odnosno studentskog pozorišta da. Iz Novog Sada, to je režirala Jasna Đuričić i tu se verovatno negde, tema je fenomenalna, mislim, predstava je vrlo slojevita i prikazuje život. I to je predstava za sve, bukvalno. Da, da, tako da, ovaj, ona, onako, kako bih rekao, društveno angažovana, ali u tom nekom jednostavno prikazuje jednu porodicu kroz tri vrlo bitna momenta u istoriji ovih prostora. I mislim da je, recimo, to za svaku preporuku. Ne znam što bi još skorije naveo. Ja možda nije skorije, ali ću ja da dam preporuku Upotreba čoveka. Da. Dakle, to smo ovaj, baš i komentarisale. To je jedna od apsolutno fenomenalnijih predstava koje sam gledala. Iako nije bilo skoro, ali da. Koliko znam, još uvek se igra. Dakle. Još uvek, da. Sada je baš na festivalima aktualna. Mm. Tvoja preporuka? Pa iskreno ne znam. Sad kad sagledam ovaj, moj gledalački opus, baš je dosta predstava, ono, i kako to odmiče, tako mi se kriterijumi, ono, sve više povećavaju. Ali možda bih rekla, recimo, Novosadsko pozorište, da su oni sami po sebi jako disciplinovani i da baš vole to što rade. Tu imamo Richard III, to je isto nova predstava, u režiji Dejana Projkovskog i imamo Idiot, Andrej Cvetanovski, tako da to su recimo dobre predstave. Kad smo pomenuli Dejana i generalno htjela sam da prokomentarišemo malo i pozorišta koja nisu, dakle predstave koja nisu striktno na dakle, srpskom jeziku, već mađarsko pozorište da. Koje ima za mene jedno oduševljenje, nisam negde došla sam bez očekivanja, što je verovatno dobra stvar, jer sam onda ostala oduševljena, ali jesu li ne samo mladi, nego ljudi negde koji prate pozorište svesni koliki je dragulj jedno mađarsko pozorište koje ima Anu Karenjinu, verovatno mislim da. Da nisam ni ono na YouTube-u snimke nekih drugih predstava videla da su takvi, da je tako urađeno. Jesu li ljudi svesni postojanja generalno pozorišta koje nije nužno na srpskom jeziku? Pa mislim da nisu. I kroz komentarisanje sa drugim ljudima nekako se čini da su oni nekako po strani, ali mislim da tek sledi vreme kada će ono i da se pročuje i da kažem probije, ali... Pa ja mislim, ne mogu kažem iz svog ugla, zato da sam ja živim ceo život u Beogradu, ali da se nadam da ljudi u Novom Sadu i Subotici znaju, ipak oni su to... ovaj, gradovi sa multikulturalnom populacijom i nadam se da cene to što imaju i da... Apsolutno, jedno od, to smo i komentarisali, jedno od boljih izvođenja
na prošlom šabačkom proleću je bila predstava Ana Karenjina koja je i povrala je simpatije publike, ali sad to negde, ne na stranu, ali nekako je otvorila totalno novu neku dimenziju, zapravo pozorište dobro ima titl, ali ne predstavlja jezik toliku barijeru kada se dobro uradi, očigledno i režija i scenografija i sve ostalo, budući da su napravljena neka rešenja gde ključni momenti nisu podrazumevali dijalog, tako da je fokus bio kompletno na sceni. Meni se čini da, mislim, zato i služe festivali da publika pogleda nešto što nije u mogućnosti, tako da i što se tiče konkretno tog mađarskog pozorišta, mislim recimo ta Ana Karenjina koliko je nagrada osvojila. Tako je, i na pozorišnom proleću isto je, mislim, nekih 4 ili 5, nisam sigurna. Da, baš kao što bi rekao Projkovski, predstava se ne završava nakon premijere, nego njen život tek tada otpočinje. Prekinuo. Pa ja bih se tu nadovezao na još nešto, to je koliko pozorište, za razliku od filma, mislim, mi u bioskopima gledamo filmove iz celog sveta, dok pozorište je vrlo lokalizovano, i ono što je problem, čak i lokalizovano je tamo gde je jezik isti, mislim, lokalizovano je samo i našoj zemlji, imate samo te festivale kao priliku da vidite nešto van što nije stvoreno u vašem gradu, eventualno neka gostovanja koje su retke, uglavnom su to onako komercijalno isplative predstave. A mislim da kultura upravo trebala da neko povezuje ljude i mi, a mi hvala da imamo češće prilike da gledamo predstave iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, pa i ostalih zemalja u okruženju, čak mislim da ljudi nisu svesni, vjerojatno bi mislili da je to nemoguće, ali da uglavnom predstave koje nemaju puno improvizacije se vrlo lako prate uz titl, kako je to uglavnom nije toliko tehnički zahtevno, i mislim da bi Beograd, a i Novi Sad i posle za njima i ostali gradovi u Srbiji trebali nekako da češće nude predstave, recimo, koje su titlovane na engleski jezik. Mi nemamo, ja sam kratko živeo u Češkoj i tamo živeo sam u Brnu, koji je grad veličine Novog Sada, tamo su dva pozorišta nudila jednom ili dva puta mesečno predstave koje su titlovane na engleski. Su jednostavno svesni koliko stranaca tu živi, studira, radi i žele da i njima pruže mogućnost da idu u pozorište. Kod nas to radi samo Jugoslovensko dramsko pozorište jednomesečno ili možda i više puta. Mislim da je ostalo pozorište trebalo slede taj primer. A mislim da pored tog, mislim, to su dva aspekta, ali nekako slične priče, i mi bi ta nekako gostovanja trebalo budu češća i nekako pozorište iz regiona da se više povežu, ne samo na festivalima, nekako To je ta neka zanimljiva, mislim, mana ili jedna karakteristika pozorišta, da ono ostane vrlo blizu mesta svog stvaranja, za razliku od filma, na primjer. I mislim, sad ne bih da bude sam otkrio rupu na saksiji, ali jednostavno mislim da pozorište treba u 21. veku da teže, da malo po malo menja to. Korona nam je ponudila pozorište svuda, naravno pozorište ne može da ostane na streaming platformama, internetu i ostalo, ali... Ali zahvaljujući tim platformama, izvini što te prekidam, ništa. Dobili smo neke snimke starih predstava koje nisu bile, koje se više, nažalost, ne igraju, a koje nisu bile dostupne. Pa da, svašta možemo dobijemo. Mislim da pozorište možda pronađe svoju ulogu, mislim, svoje mesto i na internetu i za te neke predstave koje bi se sačuvalo od zaborava ili za te jednostavne predstave. Mi smo imali situaciju da je nama firma koja nam održava server sam sumnjala na napad na naš sajt kada smo objavili prvi repertoar u koroni. Ja to znam, ako se sećam, prve nedelje kada smo stvarno svi sedeli dalje kod kuće, i onda su pozorišta kao šta će drugo počeli polako da to... I mi prvi put kad smo to nekako sve sakupili na jedno mesto i objavili to je bilo nenormalno, i ljude to im je tada bilo potrebno. I ja mislim da i u nastavku, mislim, post karantinskom životu i post korona, ako će se to ikad desiti, pozorište može nađe svoju
prostor na internetu. Ovaj, da postoje zainteresovani. Mnogi ljudi su komentarisali kad smo to pokušali malo da i prodiskutujemo sa čitaocima, je bilo pa kao mi nemamo para da gledamo predstave ili iz drugog grada ili jedno čak i iz svog grada. Dešava se recimo situacija koja se meni desila, iako živim trenutno u Beogradu pa mi nije to predstavljalo problem, neću da imenujem pozorište, nije ni bitno, dešava se, otkazana je predstava, međutim nigde nije bilo obaveštenja i tom prilikom, dok smo menjali karte, mogli smo da čujemo, dakle, grupu iz Slovenije koja je došla u Beograd baš zbog te predstave i da pogleda usput grad i sve, međutim, nigde obaveštenja nije bilo. Tako da i to negde malo čini mi se da pravi, jer recimo ja na kraju tu predstavu nikad nisam odgledala jer je to bilo, tad se nekako sve sklopilo. Sledeće sezone. Ovaj, ali i ima i malo i do odgovornosti u tom pogledu, dakle dešavaju se nepredviđene okolnosti naravno, ali ne 15 minuta nakon početka predstave. Pa da, mislim da je to generalno problem što se tiče unutar tih pozorišta, ali svakako mislim da pozorišta streme ka tim nekim koprodukcijama. Evo recimo uskoro ćemo imati prilike da gledamo Macbeth u režiji Nikite Milivojevića u koprodukciji Srpskog narodnog pozorišta, Beogradskog dramskog i mislim da je Crnogorsko pozorište, tako da mislim da ima i tih gostovanja, imaju, recimo osnovali su i festival Naši dani gde predstave iz Beograda putuju za Novi Sad i obrnuto. Ima i festival Ruta koji je u stvari iniciralo Beogradsko dramsko koje tako isto povezuje pozorište baš iz Hrvatske, Slovenije. Da, evo recimo tamo da dam jedan predlog, pošto sam gledala na Sterijinom pozorju u okviru selekcije Krugovi, predstava koja je izazvala najveće oduševljenje jeste Ja sam ona koja nisam Zeka Ema, tako da koja je u prilici da pogleda u septembru u Beogradskom dramskom. A pomenuo si Češku. Da. Da li si išao u pozorište tamo? Pa ja sam. I utisci? Pa čini mi se da odmah mogu primetiti onako da postoji više novca za produkciju i naravno moram ono da ne budem odmah sve tamo negde bolje, ali da sam recimo u njihovom narodnom pozorištu takođe gledao ovaj predstavu sa prevodom na engleski i ovaj, tamo je dress code vrlo striktan, svi muškarci su u odelima, devojke u svečanim haljinama ili tako, baš svečano obučeni, što meni malo previše, ali dobro, i kako se zove, i mogu da otvoreno kažem, mi je bilo dosadno, ali sam isto tako našao jedno manje pozorište koje bih ja poredio sa Bitev teatrom, koje isto imalo vrlo ovaj, redovno predstave na engleskom i tu su mi bile zanimljivije ovaj, predstave, ali stvarno ono što nekako u našim pozorištima se nekad odnosi da osjeti da se nešto radi putem štapa i kanapa, to tamo se vidi da ono što je reditelj zamislio, to se ostvaruje. I mislim, mogu i da prokomentarišem, sam broj pozorišta je veći nego ovde. Mislim, tamo to je Brno, grad veličine Novog Sada, ima narodno pozorište koje ima tri svoje zgrade, odvojenu zgradu za operu i balet, za dramu, još jednu dramsku scenu, i još onda gradsko pozorište, pa još nekoliko nezavisnih pozorišta, dečijih i tako dalje. Tako da, mislim da i tamo, kao i ovdje isto slučaj, da se pozorište finansira iz budžeta. To je ono što ovaj, moramo nekako na kraju biti ili na početku, ako ćemo analizirati stanje u kulturi i pozorištu kao njen delu, to je da je ono u stvari zavisno od pomoći države. Država je osnovni financijer većine pozorišta u zemlji, čak i nezavisna pozorišta u stvari očekuju novac na konkursima Ministarstva kulture, tako se sve to nekako svede na isto. Aleksandra je spomenula da je nekad ljudima prepreka da odu u pozorište i ovaj, cena karte, a da ovaj, pozorište isto vreme ono kubure sa manjko sredstava i da im ovaj, u principu ne računaju ni na kakvu zaradu sa blagajne, da kod nas vrlo malo komercijalno isplativih predstava i to je tako neko vrzino kolo. Tako da mislim da je jedan od preduslova za napredak naše kulture povećanje budžetskih ulaganja, jer ne mislim da bi se pozorišta bolje snašla u nekom tržišnom poslovanju
mislim, možemo da ispratimo šta se desilo sa lokalnim medijima i tim. Malo sam skrenuo sa pitanja, to sam primetio. Ovaj, ne znam šta bih još, da, recimo, zanimljivo da to predstava, to pozorište koje se meni baš svidelo, ovaj, u Brnu zove se Husa na provasku ili Guska na konopcu, skoro postavljalo ovaj, Hazarski rečnik. Ali ja sam se već vratio, pa nisam stigao pogledam, ali mi je to baš bilo drago da, da naši pisci ovaj, stižu do van granica naše zemlje. Tako da, to je neki utisak, ne znam. Jel, ne znam da li si ti nešto gledala izvan naših ovaj, granica? Pa, nisam. Ja sam želela u Sarajevu, međutim, nije nešto bilo prilike, nismo na vreme, jel te se... Da, ali tamo je dobar ovaj, kamerni teatar, imaju jako dobre predstave. Mislim, gledala sam gostovanje. A kad smo pomenuli sad Narodno pozorište, kakvu bi paralelu napravio sa našim Narodnim pozorištem? Dakle, Narodno pozorište tamo u Češkoj i ovde. Pa dobro, to već to sam spomenuo, znači to je... Osim tog dress code-a. Da, to. Mislim, i naše pozorište nekako i dalje održava tu svečanost. Ja bih se tu nadovezala za dress code. Mislim, ne mora sad to da budu neke balske haljine, ali ipak mislim da bi trebalo donekle pristojno otići u pozorište, a ne to... Nekako su se ljudi, ja mislim, i opustili da su nekako i zaboravili kako se odlazi. Ne znam. Pitanje je da li su i znali kako se odlazi. Da, moraju, to, ali... A to je sad začarani krug. To imamo, da li hoćemo da pozorište evo, proširimo sa onih spomenutih 3% i nekako mislim da onda držanje dress code. Ja sam imam problem sa onom ponašanjem ljudi koji ne moraš da pogledaš u telefon. To stvarno sija i svi vidimo i kao da. Smiri dobro se. Dobro je dok samo gledaju. Pa ja dobro, da. Prisustvovala sam cijelom razgovoru sred da. Predstave. Dakle, nešto se urgentno dešavalo, jasno, da. Ali se izađe u tom slučaju, ako ništa drugo. Ma mislim, to je, ja ne verujem u tu urgentnost, ti ne možeš iz pozorišta ništa promeniš, znaš kao... To je tačno. Znaš kao, ljudi su išli u pozorište za vreme fiksnih telefona, pa sigurno niko nije zvao pozorište, rekao je, moj muž je došao da gleda, nađite ga tamo, ovaj, hitno ali mi treba. Ali ne znam, ali kao, bukvalno, da je tako ovaj, naštelovano da zvoni u tom trenutku kad je predstava, da. Ja stvarno ne znam. I obično kad je neka tišina. Da. Obično kad je neka tišina, čisto da bude neprijatno za nijansu malo više. Dres kod farmerke u pozorištu, da ili ne? Da. Pa ne znam, ja se ipak vodim onim da u svetilište ne možete da stupite bilo kako. Dobro, zato što su podeljena mišljenja negde generalno da farmerice, farmerke, kako god, ovaj, nisu primerene ni za pozorište, ni za neke druge institucije, pa eto rekao ovako, kad smo se dotakli... Za Narodnu skupštinu i... Narodnu skupštinu ili tako, ovaj, ili crku. Da. Ovaj, dobro, šta sam, još nešto sam htela, ali mi je sad pa, negde... Počeli smo sa poređenjem narodnih pozorišta. Tako je, Narodno pozorište. Pa generalno, htela sam negde da prokomentarišemo i ulogu, jedno je Jugoslovensko-dramsko, jedno je Zvezdara teatar i tako dalje, a ipak negde Narodno pozorište koje ima toliku tradiciju deluje, verovatno, meni bar iz mog nekog ugla, najnezainteresovanije. Imala sam priliku da gledam nekoliko predstava tamo i to jeste u redu, ali u najboljem negde slučaju reći ću, ok, opet kažem subjektivna ocena, daleko od toga da imam negde i neku težinu, dakle, moja reč kao kritičar ili ne u tom smislu, nego kao običan jedan član publike. Međutim, ulaže se recimo dosta u neke pojedinačne projekte kao što je, na primjer, bilo Labudovo jezero, koje je urađeno scenografije i kostimografija koje je Balestra radio, čini mi se, koja je urađena od pravog, kostimi su od pravog perija i tako dalje. E sad, zašto sve pravimo ovoliki uvod? Negde, s druge strane, gledala sam pozorišta koje, to jest predstave koje nisu imale toliko scenski ili kao kostimografiju, u smislu da je toliko skup. Dakle, tako najjednostavnije da se izrazim. Može li to da funkcioniše? Dakle, iz mog nekog ugla da, ali kako vi negde vidite tu, da li je neophodno zaista trošiti toliki novac ili zapravo može da se napravi izuzetno dobra predstava bez nekih, pa reći ću, egzibicija? Pa može svakako. Mislim, sad smo
krenuli od jedne teme, pa sad se otvara cela nova, ali odmah ulazimo u poređenje nezavisnih i, ovaj, kako bih rekli, budžetskih pozorišta, gde će se, stvarno, postojali su momenti, ovaj, da, naravno sad sve zavisi od senzibiliteta, ali da možemo kažemo da nezavisna pozorišta prave bolje predstave. I naravno će tu ne, ćemo već krenuti sa manjim očekivanjima od strane produkcije i slično tih efekata, kostimografije i scenografije, ali da nećemo ostati uskraćeni za zabavu. Kad kažem zabavu, ne mislim ponovo da se ogradim, nego onako jednostavno ovaj, i za bitnu poruku. Dok ovako za negde, naravno, ovaj, se može, mogu uložiti mnogo velike pare, ovaj, i da to bude i dosadno i ne znam, bez nekog smisla. Da. Pa ne znam, komentarišemo kako se izdvaja malo za kulturu, pogotovo za pozorišta, a opet kad gledamo neke predstave, to vrišti od kiča. Mislim, neke predstave su samo svega stavi dosta. Što se tiče scenografije, kostima, nebitno čega, gde su veliki ansambli, ja imala sam prilike da gledam predstavu na prošlogodišnjem Shakespeare festivalu Macbeth sa Sicilije, gde je toliko minimalistička scenografija, mislim da su imali recimo jedan sto, neke stolice, čak nisu ni imali scenografiju, opet je to neka kvalitetna predstava. Dok naši gledaju da stave svega previše. Da. Mislim, sad što smo krenuli od poređenja, recimo Narodno pozorište u Češkoj i Srbiji, ja mislim da su tu vrlo slična, jer i u Češkoj ja gledao sam samo jednu predstavu, ali bilo mi je dosadno. Ovaj, i da se onda u stvari tu, kao i kod nas, nekako vidimo da postoji ta, ovaj, bez obzira koliko oni koji su na vlasti idu u pozorište, koliko ih to direktno zanima, oni će, Narodno pozorište mora bude na nekoj, bez previše talasinja, naravno, probat će se tamo neka škakljiva jedna, dve, nekoliko predstava, ali će ono morati da prati neki opšti narativ i to možemo čak nekako, vrlo često da vidimo, pogotovo kad je slučaj, naravno, pozorište u Beogradu, te neke događanja koje se dešavaju u pozorištu koje nisu predstave. Mm-hmm. One dosta oslikavaju taj duh, ovaj, tako da i u Češkoj ta ne, mislim, pozorište, mislim da su svakako na budžetu, ali nisu narodno, ovaj, će napraviti ovaj, bolje i zanimljive predstave. Narodno, to, ja mislim da, kao da to postoje neki pogradan prefiks, koji to narodno simbolizuje i tu dosadu, i tu zastarelost, tromost cele te dakle, institucije. Dakle, postoji i potreba da se nešto menja. A da, mislim, slušali smo mnogo, ovaj, mislim, ne mnogo, ali pratimo pozorište iz više uglova, pa sam skoro bio na nekom, mislim, to nazvali simpozijum, koji se bavio odnosom kao žena i rad, kao radnica u kulturi. I uopšte, su to onda predstavljene i brojke koliko ženskih autora, odnosno autorki, koliko muških, koliko rediteljke, koliko reditelja, koliko naslovnih uloga imaju žene, kakve su to uloge, koju poruku nose, šta se dešava, čak i kad postoji primer da je rediteljka režirala predstavu baš u Narodnom pozorištu u Beogradu, da su glumci malo ne očekivali od nje, da ona nije mogla da uspostavi neki normalan, neću kažem drugarski, ali normalno ono tamo bez uspostavljanja nekog striktnog autoriteta i vike, stvari ne mogu funkcionišu. Tako da, stvarno, su pozorišta zrela za tu modernizaciju. Mislim, mi verovatno ne znamo šta se sve tamo iza dešava, ali to onda nekako se reflektuje i na repertoar, i na komunikaciju sa publikom, i tako dalje. Ovaj, tako da, nadamo se da će i oni mlađi autori, reditelji, rediteljke, glumci, glumice, ovaj, prodrmati te pozorište iznutra. To je, mislim, da je jedna od stvari koja im je potrebna. Negde bih se dotakla i teme nekog, ajde da kažemo, da li je mesto pozorištima uz ime neke kladionice. Dakle, imali smo veliku jednu hajku za vreme korone. Uh-huh. Neću da kažem hajku, ajde, ali gde je napravljena kao pozorišna predstava, uh-huh, u saradnji sa jednom kladionicom.
Dakle, da li je to zapravo uopšte bitno na kraju dana, pošto koliko se sjećam, svi prihodi od te predstave su išli u humanitarne svrhe na kraju dana. Da. Ne, dakle, da li je to na kraju bitno uopšte? Ja bih rekao da jeste. Izvini, Aleksandra. Znači, pratio sam sad to baš kladionice u vezi sa nečim drugim. I kladionice stvarno ih ima neverovatan broj, njihov marketing je sve agresivniji i mnogi glumci se, nažalost, glume u njihovim reklamama, da, ali ajde sad ne samo, pošto da kažem, pričamo danas o pozorištu, ali i sportisti i mnogi drugi koji verovatno ne bi trebalo to da rade, jer sad, naravno, mi ćemo čuti o tim i humanitarnim uplatama od strane kladionica i, ne znam, parama koje se daju za kulturu, ali što je prokomentarisala doktorka u jednom podcastu skoro, kaže, oni će davati te pare za neke, ne znam, neke humanitarne na jednoj strani, a koliko ljudi će završiti na, recimo, lečenju od kocke s druge strane, tako da to je samo ta kao kvazi društvena odgovornost dok ti onime, svojim primarnom delatnosti praviš prilično veliku štetu. I onda kad bismo došli do recimo toga da pozorišta pređu sa budžetskog finansiranja na neku tu na tržišno poslovanje, onda bismo toga imali još više, a ne znam gde bi to završilo. To je baš, može neko kaže da nije bitno dakle su pare dok se to ne utiče na ono što, na sam umetnički rad, ali ja mislim da to nije nešto što može se razdvoji. Pa da, mislim, kakvu poruku to onda šalje. Dobro, dobro. Zanimalo me kako je vaše gledište po tom pitanju. Muzičari i pozorište? Dakle, da. sve više vidimo negde kombinovanje i pojavljivanje muzičara, dakle, u sklopu predstava. Je sad to nekad ispadne odlično, pa izgleda kao, recimo, bura Novosadskog pozorišta. Međutim, da li je to nešto čemu možda pozorišta eventualno mogu da streme u kontekstu baš tog približavanja mladima, dakle, konkretno u buri Marka Šelića, dakle, možemo da vidimo kao jednu od glavnih uloga, i budući da ima neku svoju platformu koju već, dakle, donosi, dovodi ih u pozorište, da li je možda to neki način, neka budućnost da se negde animiraju mlađi naraštaj? Pa ja mislim da jeste, što da ne. Volimo još od malena da se vezujemo i za muzičare, za sportiste, tako da njihovo pojavljivanje tu može da doprinese popularizaciji i nekom dobrom prvom koraku, naravno, ako se to sad postoji razni način, Marčelo u buri igra ozbiljnu ulogu, postoje onako samo neka čisto pojavljivanja u nekim predstavama, postoje muzičari koji dobiju, kako kažem, o kojima se već rade predstave, domaći, da sad ne pričamo, imamo musical sa druge strane Jastuka u pozorištu na Terazijama, tako da mislim da to nije problem. Pa, mislim, zašto da ne? Mislim, kao što je rekao Nikola, ako to ne gubi na kvalitetu, svakako, mislim, Bura jeste jedna dobra predstava, jeste da je zvučno to što je Marčelo u Buri, mislim, moja prva reakcija je bila kao, šta je ovo, ali svakako bilo je jedno oduševljenje. Tako je, dakle, znači, to bi recimo bio jedan od mogućih smerova u kojima bi mogli da krenu, kuda bi mogla pozorište eventualno da krenu, ali i to treba dozirati. Pa da, mislim, i zavisi sad, možda kako pričamo konkretno o Marčelu, on je i pisac i svana, tako da. Ali, mislim, ja to nisam gledala na taj način kao da je to neka animacija publike. Mislim da možda njima ni to, pogotovo Kokanu koji već toliko dugo sarađa sa Marčelom, da to nije bila neka namera da animira publiku. Daleko od toga, ali negde, čini mi se da je negde mnogo lakše dopreti do negde neke generacije koja je na TikToku koji sam, ja ću reći za sebe, za vas dvoje ne govorim, ali i samo pripadam, gde je negde koncentracija ono 15 do 30 sekundi, da, minut maksimum. Negde je to zanimljivo, bar da bude ta neka ulazna varijanta
ka svetu pozorišta, koje je, ima, mislim, stvarno, pomenuo si neke od tih stvari, ali ima stvarno neke šarenolike sobe i svako može negde da pronađe svoj negde moment, ajde, tako da kažem, koji mu odgovara. Pominjali smo i dakle, kako hiperprodukciju kad je pozorište u pitanju, neretko se govori o tome da glumci u pozorištima glume ili kako god, zarad, zato što vole. Uh-huh. Dakle, da negde novčani novac i ta materijalni moment dolazi sa snimanjem reklama. Da li smo negde, sad ne znam ni kako bih to sklopila, ali da li smo negde više raspoloženi da odgledamo jednom film i da je to, ili ima više negde tematski razlike između pozorišta i filma? Da li, šta je razlog zbog čega je toliko film negde potisnuo, ne toliko za 3%, ali je za ostatak, zašto je, gde smo tu negde? Da li je to zato što nam je odmah dostupno, ne moramo da izađemo iz kuće ako koristimo ilegalne torrente i tako dalje? Pa možda to je i stvar navike, mislim. Ne znam, ja ću otići u pozorište, ali postoje ljudi koji će otići da gledaju neki film zato što je jako poznat glumac. Možda će otići u pozorište da gledaju predstavu ako igra Miloš Biković u njoj. No. To je možda taj problem tu, ali svakako mislim da je na neki način žalosno kad vidimo te neke glumce koji su jako dobri u pozorištu, koji moraju da se snalaze na takve načine da glume u tim reklamama ili tim sapunicama i tom hiperprodukcijom serijama. Verovatno to mi malo doprinosi, sad i to je negde komentar koji bih voljela da komentar sa društvenih mreža generalno od ljudi van posla, da je negde postoji hiperprodukcija glumaca generalno, u smislu ne samo sa fakulteta dramskih umetnosti, već drugih nekih privatnih manjih škola. Šta smo dobili onda sa dostupnošću, dakle nije više toliko ekskluzivno završiti glumu zato što postoji, nije samo FDU, već postoji i druge škole koje opet ne ulazimo u kvalitet, niko od nas nije negde merodovan da to ocenjuje, ali šta smo dobili time što je negde postalo dostupnije i moguće da se završi fakultet i da se postane glumac? Pa imali smo jednu veliku krizu pre ove hiperprodukcije, baš zato što, kao što smo spomenjali više puta, pozorišna su javna institucija, samim ti su zabrane od zapošljavanja, važila i za pozorište, tako da glumci nisu imali priliku da negde dobiju sigurnost, odnosno stalan posao, i onda se to tako, honorarne predstave, nezavisna pozorišta, pa reklame, filmovi, serije se nisu snimali toliko, tako da možda upravo hiperprodukcija njima dala tu neku sigurnost. Oni su vratno dobili mnogo veću konkurenciju, sad ne znam, to bi u nekom idealnom svetu trebalo da prinese kvalitetu, ali ne znam kako je kod nas, ne bih sudio. Mislim da jesu dobili neku finansijsku sigurnost, da. Ali opet proći će nekoliko godina i onda će da pogledaju sebe i kao šta su sve snimili. Da. To ostaje trajno zabeleženo. Ja bih se na ono prošlo pitanje osvrnuo, zato što film nam je stvarno dostupniji od malena, mislim, i od nekih dečjih filmova, jednostavno od malena gledamo televiziju i vezujemo se za neke glumce zbog uloga i onda čak i ne znamo da njihov glavni glumački život se možda odvija u pozorištu. Tako je, tako. Mi smo skoro imali tekst, pošto recimo imamo rubriku koja se zove Hupopedija, kao neka vrsta naše enciklopedije, da obrađujemo neke od velikane našeg pozorišta, i skoro smo imali tekst o pozorišnoj karijeri Dragana Nikolića, i baš ja ne mislim da bi iko pomislio na neke njegove pozorišne uloge, jer imao stvarno velike filmske i serijske uloge, ali on je od početka svoje, do kraja svoje karijere glumio i u pozorištu. Dok neki glumac se pojavi posle godina glumljenja u pozorištu u nekim filmovima ili serijama, možda mogu da dam primjer Marka Gvera koji sad glumi u Prvom servisu, i onda ljudi, pa kao, gde je on, kako ga nema, on je vrlo redovan u Beogradskom dramskom i u pozorištu na Terazijama. Tako da, mislim, to su ipak možda glumci bolji sagovornici, ali ne, i dalje stoji to nekako da se pozorište voli i da je to prava gluma, ali se od njene živi i mora se vamo sad od nečeg živeti.
Pa isto tako ne mora da znači da su neki glumci koji su dobri na filmu, dobri u pozorištu i obrnuto. Pomenuli smo Hupopediju, pomenuli smo dakle te recenzije, šta još može da se pročita na sajtu, hoću u pozorište da ja ne govorim ovaj, da ljude koji nisu upućeni da, negde. Da, lepo da se vratio malo na nas. Na to. Ove, pa imamo, ja to uvijek spominjam kao jednu od naših omiljenih rubrika, ovaj, Hupikon, ovaj, pozorišni lesikon, gde poznati ljudi koji nisu iz sveta pozorišta ovaj, govore o pozorištu, odnosno upisuju se u taj pozorišni leksikon uz ta leksikonska pitanja koliko često idete u pozorište, sa kim, šta preporučujete i onda uvek se dodamo malo ovaj, pitanja da se osvrnemo na to čime se oni bave i da to probamo neko povežemo sa pozorištem ili kulturom uopšteno. Mislimo da je to jedan dobar onako, primer. Ovo, jer verujem da će ljudi želiti da poslušaju preporuku, ne znam, na primjer, Zorana Kesića ili tako neke poznate ličnosti. Za intervjue smo već spomenuli, spomenuli smo odlaske na festivale. Što se tiče intervjua, imamo i jedan koncept na Kafi sa, gde su tako kafena pitanja, možda više filozofska, da, da tako kažemo. Kratka, ali jasna. Ali efektna, da. To, efektno bolje reći. Pominjali ste da je Hoću pozorište bio deo jednog simpozijuma, je li tako? Pa mi smo tu u stvari bili kao publika na ovaj što sam spomenuo, ali ima drugih Ali ste pozvani i prepoznati, sad bih voljela to da objasnite, u Španiji, je li tako? Da. U Barceloni se održava prvi kongres pozorišnih gledalaca. I mi imam stvarno veliku čast da smo pozvani tamo, organizuje ovaj neki kulturni institut iz Barcelone, planira se sastavljanje nekog manifesta pozorišnih gledalaca, ovaj, radimo, ovaj, koleginica Tara prati online sesije na kojima se stvara neki nacrt tog manifesta, dok će se baš na licu mesta krajem oktobra u Barceloni tu i upoznati, imati priliku da predstavi naš rad tako, na jednom prelepom događaju. Očekujete li nešto specijalno? Pa ne, ja mislim da ne znam šta da očekujem, to ovako stvarno kad izgovoriš prvi kongres pozorišnih gledalaca, ne znaš šta sad da očekuješ, nije ali... Očekujemo da će imati jedno novo dobro iskustvo. Da. Time se negde potvrđuje da taj koncept publika kritičar negde nije, dakle, on živi i u drugim zemljama, ne samo kod nas. Dakle, to nije neka novina ili greši. Pa, ja se nadam da će to potvrditi taj događaj, da je to možda neki put kojim pozorište može da se približi široj publici. Da se na nekim običnim jezikom govori o pozorištu, jer često kad pročitate pozorišnu kritiku, nije jasno ni šta ste pročitali, kamoli da li želite da pogledate predstavu ili ne. Da. Ali gde tu, da li tu dolazimo do upravo tog mimoilaženja negde, šta obična publika negde i traži i želi da pogleda i želi da pročita i onog što negde kritičari često objašnjavaju, nisam sigurna da li i njima često bude jasno šta je pisac hteo da kaže. Dakle, da li je neka ta jednostavnost koju kritičari Hupa imaju, zapravo ta neka dobitna kombinacija da se negde opet objasni na nekom akademskom nivou, ali da opet nije negde, da svako može da shvati i neko ko se ne bavi apsolutno poslom koji ima veze sa pozorištem. Pa da, mislim da nam je to ono glavna namera, jer kada pročitamo neke kritike nekih već poznatih imena, mislim da ne razlikuje se to toliko od naših, već oni su se služe nekim stručnim terminima, više su upoznati sa samom tematikom, ali mislim da i mi generalno stičemo iskustvo tokom gledanja predstava. Ja kada pogledam svoj prvi tekst o nekoj predstavi i sada, to je nebo i zemlja. I kad si pomenula prvi tekst, uskoro vas očekuje, nas očekuje kako god, pošto sam dopisnik još uvek, konkurs za nove članove, dakle, šta tražite, koga tražite?
Pa tražimo mlade ljude koji vole pozorište i koji hoće da idu u pozorište. Da. I da se neki način bave, znači ne mora bude samo pisanje, kao što smo spomenuli u jednom trenutku, tu su i ljudi koji bi to preneli na društvene mreže, fotografi. Lektori, fotografi i tako dalje. Šta, kako god, ako imate još neke ideje, slobodno se javite, da. A pratite nas. Da, mislim, biće zvanično konkurs, ali nezvanično, kogod je zainteresovan, uvek može da nam se javi. Kad god budete gledali ovaj podcast, možete nam se javiti. Da. Samo da, ja se iskreno nadam da će ovaj sledeći konkurs biti uspešan, to je moja negde ovako želja, negde s polu strane. Ne znam da li ste hteli još nešto možda da dodate, da sam eventualno propustila. Ne bismo dalje. Ne bismo dalje, dobro. Hvala vam što hvala ste izdvojili svoje vreme. Hvala tebi. Vama hvala što ste nas gledali. Pratite dnevni list danas, čitajte ga i kako u štampanom izdanju, tako i u online izdanju. Možete da nas pratite na društvenim mrežama, kao i da se pretplatite na naš YouTube kanal kako biste i neki sledeći podcast videli. I možete takođe da se pretplatite na PDF izdanje Danasa preko kluba čitalaca Danas. Hvala vam i do sledeće neke epizode. Gledaj. Gledaj. Čitaj. Čitaj. Slušaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas. Danas podcast.